poznati smo kao poprilično nemarni ljudi, uništavamo i novo i staro i tako dalje. Šta preduzeti da se ovi tereni sačuvaju? Mi smo, eto, rekonstruisali ogradu i zaista nam je trebalo vremena za to da pokušamo da zaštitimo na taj način. Nama je najbitnija svest građana i svest naše dece. Mislim, mada se ja nadam da će se ta svest probuditi i da će vidjeti koliko je to lepo i da je zaista šteta uništiti ovakav prostor. Svakako će biti zaštićeno videonadzorom. Videonadzor se evo već sad u ovom trenutku radi. Ograda je tu. Bićemo prinuđeni da zaključavamo uveče upravo da se ne bi takve stvari dešavale. Znači, preduzećemo sve da se to zaštiti jer investicija je zaista velika i ne verujem da ćemo u skorije vreme moći tako nešto da ponovimo, tako da ćemo na neki način morati biti strožiji po pitanju dozvole, znači morat će biti znači, svakako pod nadzorom našim znači, korišćenja ovih terena. I za kraj, zaboravio sam, a to uvijek pitam, s obzirom na vaše ambicije, ambicije vaših saradnika i lokalne samouprave kada je sport u pitanju, pretpostavljam da ovaj, na ovome nećete stati. Ne, na ovom se nikako neće stati. Znači, kažem, znači, evo, u narednom periodu ćemo dovršiti ovaj teren, je zaista ogromna površina i idemo dalje. Znači, što se tiče same hale, znači, trenutno konkurišemo u ministarstvu za zamenu parketa u maloj sali, koja je zaista u lošem stanju. Znači, ja mislim da se već iduće godine ne bi mogla ni koristiti. Sljedeće godine investicije svakako na bazenu u garašima, uskoro, evo, čućete, stiže i lovački dom, tako da zaista ima mnogo dešavanja kojima se radujemo i koji nam tek dolaze.